Da. I kaži, kaži prst na usta, na usta, na usta, još, još, na usta. Još tu što ima. Vrati, vrati, vrati. Ajde, sad ti usmi kao da ćeš da nas nekako. Lakše mi to ti ispravljam nego da. Ajde, vrati. Znači, ti si kad čujete, te strah još da... Ne znam. Znači, ovako lakat ide, pazi, ne moj lak, nego za tegu, slobodno. Znači, leđima zatežeš. Znači, lako, guraš, leđima zatežeš.